Da, to je primjer kao što u životu kad si izgubljen, samo treba da pogledaš malo dete, ono, 3 godine i starca, ono, 80. Tako i ovo, pogledaš malo istok, pogledaš zapad i pokupiš dobre stvari, jer mi smo baš u sredini, uvek smo bili, ono, na promaji. I zapad stvarno zna sa financijama, a istok, jao, meni je istok strao. Svo učenje sa istoka mi je fascinantno. Ali oni isto nemaju problema s parama, mislim, imaš prebogate zemlje, da ne pričamo o ovim Emiratima, ali Japan, Koreja je standard, haos. Ali oni postaju jezivi. Oni postaju isto kao zapad. Znaš, ono, konstantno rade i spavaju u kutijama. Ja sam evo skoro gledao neki prilog kako su te azijske zemlje koje su onako baš brzo ekspandovale u industriji, toliko zagadile svoju okolinu da se tu na tim morima oko njih prave ona ostrva od plastičnih flaša i ono, užas je totalni. Pa šta Ne znam. misliš, zbog čega se to dešava, zašto ne mogu da reši te probleme? I... Moć, pa ne znam, Jer samo opet da... mi koliko god smo nemarni, kažemo ono evo skoro ima onaj snimak gde žena baca kesa smećem u reku, ono to je sad Da. viralno. A opet nekako se ne primeti to koliko ono da kod svakog grada imaš neku deponiju, ali koliko to uređeno, ali ono tamo kad viš snimke, znači Da, kroz pa to ceta ti kažem, grada. ne možeš ti sad trenutno da izmeniš svet, ali ja se uzdam stvarno u našu generaciju i sledeću, da će tako pomalo puštamo pipke i dižemo svest. Koliko odjednom sad ima vegana i vegetarijanaca, nikad ih nije bilo toliko. Zašto? Zato što dolazi stvarno novo doba. Znaš, kad si ti svestan da oni bace jedno tele ovako u fabrici ili pile ovo, kad imaš tu svest, onda, znaš, baš ćemo se promeniti za 100 godina. Haos, mislim da će ići stvarno na bolje.